mogu samo da kažem da se, nažalost, slažem sa svim ovim što ste danas ispričali. Tužno je, Ovaj, tužno i loše, jest. Mislim, a, ali da. moramo se boriti, je li tako? Ma da, naravno, mislim, Moramo nego... izdvojiti tu grupu i ta grupa se mora organizovati i moramo se boriti. I to sve koje čujem, a čujem, to me drži, to me održava, da ima ljudi kao ja koji će se okupiti. A sad, što tu nije neko sujetan, pa ovaj ne voli ovog, hoće njega da makne. Znate, svako tu pravi neke spiskove, ja sam primetila, svako pravi neki spisak, ne znam ni sa kojim imenom i naslovom, spisak komitet za ovo, spisak za ovo, spisak za ono, to sve ne vredi, to briši, to zaboravi, bacaju u korpu te spiskove, nego da se stvarno ozbiljno okupimo i da uradimo ovo što treba da uradimo. Da probamo, možda nećemo uspeti da ih razrešimo, ali da probamo. Ali moramo se okupiti, organizovati i dogovoriti da bi onda posle ići će. Kad se formira vlada, ta vlada, mi nismo, šta je evropski put? Pa ne postoji evropski put. To je glupost. Prvo, oni nas neće. Neće nas Evropa. Drugo, mi neće. I treće, ta Evropa nestaje. Nje više nema. Prema tome, da ne pričamo više o evropskom putu i o zakonima koji dolaze iz Evrope. Više s njima ništa ne petljamo. Kakvi da nam oni vode energiju? Zamislite, oni hoće da stavljaju solarne panele na Kosovo, koji je prepuno uglja, ogromne količine uglja, koji ima jezero Gazivode, snabdeva se vodom, ima energiju električnu. Znači, ti ćeš da trošiš sad i da praviš solarne panele, a ovo sve što imaš nećeš da koristiš. Pa to su takvi nonsensi, takva ludila da je to direktno da se jedna zemlja iscrpi, da se iz nje izvuče, na njoj zaradi što više. Upravo to se radi sa svim zemljama. Da zaradiš na toj zemlji, da neko ko je predsednik i vlada te zemlje zaradi kao proviziju, a da narod potone, a zemlja naravno se upropasti. Daj Bože da ne bude i neki nuklearni incident, a verujem da već ima radioaktivnosti povećane zbog svega ovoga u Ukrajini, pa vidjet ćemo. Da, lepo rekao ste da oni ostvaruju tu neku zaradu, ali mislim da oni ne da će kukati na tom zaradu, nego oni već sada kukaju što su uopšte došli na tu poziciju, jer od momenta kad dođu na te više pozicije u vladi i pozicija predsednika, ovaj, od momenta kad se tu nađe, on već tu od prvog momenta kreće da uviđa sve mane te pozicije. Ovaj, jer Ne, postaje, gubimo se prestaje da bude sloboda, da. slobodan čovek. Da. Miloše, prestaje da bude slobodan čovek. Ja sam bila na funkcijama, ja mogu to slobodno da kažem. I ja zaista nisam ono da jurim funkcije. Jer jednostavno ti na neki način nisi slobodan čovek. Ti moraš da radiš po savesti. A da li si ti dovoljno jak kao karakter da odoliš iskušenju? Većina nije. Ima nas koji jesmo. Ali u svakom slučaju to za te ljude koji su materializovani i sve to materijalno, sve više i više i više i više donosi glavobolju. Ne možemo, slažem se s tobom, oni u suštini nisu srećni ljudi. Jer bude srećan u trenutku kad doće, jel? Ali u suštini posle se on neće prizna svoju odgovornost. A činjenice, odgovorni su oni. On mora živi sa tim, mora živi sa svom savešću. I Da. njega će sačekati ono što kažu postoji, to neko naziva karmom, ja to je već u domenu reinkarnacije ostalo, ne verujem, ali u vraćanje, ono što bi mi pravoslavci rekli Boži sud, verujem, njima će se to vratiti debelo i mnogi od njih će bežati i moliti da ih puste negde, preko granice da odu. Pa makar ostali i bez svih tih para koje su im negde blokirani, samo da odu da spasu živu glavu. Prema tome, neće se to dobro završiti ni po njih. Jer Ma da. ipak Božja pravda postoji i ja verujem da tvorac, samo što tvorac, ako nije do sad pomogao nama,
Nismo još, mi smo se strašno iskvarili, mislim na ljude, na ljudsku rasu, ali ne još toliko, u tolikoj masi, da bi zaslužili da dođe do toga. A kad dođe do toga, njima je kraj i ostaće naravno jedna grupacija, kao kad je bio potop, tako ono što je stalo u Nojevu barku, što se spaslo, ono je posle nastavilo i stvorilo novi svet na planeti Zemlji. Jeste, jeste. I ima svoje. Da, i drago mi što ste ovo pomenuli za Ukrajinu, da je u suštini jedino što se tu radi, radi se na tome da Hazari stvore sebi jednu novu zemlju, da se tu nastane. I, ovaj, i već pored... ima 20 miliona manje stanovnika. Da, da. Ima 40 miliona, ukupno je 44, da sad nešto baš bude tačnije, a već je otišlo, kad se sve sabere koliko je otišlo i koliko je stradalo, ubijeno u ratu, to je skoro 20 miliona manje. Taman da se još malo to produži i onda da dođe kazarska moja firma. E, to je to. Da, da. A, i pored toga, radi se na... radi se na tome da ljudi izgube osjećaj da pripadaju nekoj naciji, da pripadaju nekoj državi, ove naročito mlađe generacije, kada oni malo podrastu, ovi sad što imaju 20 godina, kad budu imali 30, ovaj, ti TikTokovi i sve te aplikacije koje koriste, mislim da će ih i dovesti će ih do toga da ih apsolutno ne bude briga više, bizašta. Već sad je tako, dragi moj Miloše, već sad je omladina tu već na tom putu da nema empatiju, da kucka samo, da živi virtuelni život, da ne razvija te duhovne karakteristike, da ne razvija svoj duh, da prosto ne razmišlja da postoji nešto što se zove duša, tako? Već oni idu drugim nekim putevima nego što smo mi išli. Drugačije su i vaspitani. Prema tome, mislim, to je jako loš put. Moramo se vratiti na pravi put. To je to. Jer ja gledam oko sebe i moju generaciju, pa i tu ima jako zlih ljudi. Zašto da ti budeš srećan? Pa ja ću biti srećna ako si ti srećan. Ako vidim sreću, da ti se nešto lepo dešava.